jesi ili nisi lav, lav pivo. Zvanična voda, vaterpolo reprezentacije Srbije. Neograničeni razgovori u mreži. VIP, druga priča. Za sve VIP korisnike. VIP, druga priča. Star kvalitet. E lako li je tačka? Univerexport.rs. Plazma, sve što ti treba. Don Cafe. Miriše na dobro. Miriše na dobro. Opisno, bez to sera. Canon, NP. Kušaki wa Canon. I mnoge druge opcije. Plus prepaid paket za telefon. MTS, imate prijatelje. JT, the Delight Factory. Toto. Telenor, razlika je u mreži. Telenor banka, svuda gde si ti. Razgovarate za 0 dinara po minutu. Telekom Srbije. Telenor, dobre stvari pokreću svet. Ili jesi, ili nisi. Love. Tek je za najteži. リクルートから。リクルート。リクルート。リクルート。 Jedna priča, šest verzija. Par. Grand Kafa Priz sa ukusom banane. Black and Easy, kafa nove generacije. Uvek za Zaječarsko. Nova, ekstra ponuda od AMC. AMC, sekogaš najdobri ceni. Klipsi XOX, najslađa pobeda. Klipsi, ukusa prave stvari. Senjor, una foto? Svetski ukusi na domaćem terenu. Klipsi sa ukusom srpske kobasice. Dis, platit ćeš manje.